prijatelji i neprijatelji. Moji današnji gosti su grupa band Grindcore Death Metal Gemir iz Koprivnice, Varaždina, ako sam dobro shvatio. Presično. Dobro. Ajde, molim vas za početak da se predstavite našoj publici. Možemo da ovom tu gospodina krenuti. Ja sam Luka, sviram gitaru. Doktor. Da, to je tam, kuci je. Ja, Đakupovce, ja sam Đakupovce. Aha, Đakupovce, dobro. Ja sam Osrčak Ivan iz Koprivnice i ja vičim. Ili uzmaš. Vilim, Vilča, Zvaražda, sviram bas. Znači, moj kolega, moj kolega basista. Basista, to ti je to, opa. I? Vincenzo, Sajil, ja sam Spresična i sviram bubnjeve. Okej, okay. Ajmo prvo pitanje, od kut ime Gemišt? Što ste bili njeni u Boricama pa ste se napili od ono, ili kako je to bilo, ako imate neku priču ili do toga? Ja sam bio s prijateljem prekleti, još prije nego kad je uopće naslov Gemišt. I bila je zajebancija kao da bomo napravili band jednog dana koji se bo zvao Gemišt i to smo ipak stvorili. Ja, to je bolja krič naopako. No, je, točno. Bužek je. Kod križa napak, jeste vi satanaši ili vjerujete u Boga? Satanisti. Ja sam totalni satanist, ne vjerujem u Boga. Vas dvojica idete u crkvu ili? Ja nisam satanist, pa nekad idem u crkvu. On je agnostik. Da nisam. Ja sam vjernik. Koje vjere? Katolik? Hršćanstvo. Dobro. Kada očekujete od koncerta danas? Ali mi ne smeta taj križ napak. Aha, ne smeta. Zato jer to je vjerodostojna slika većine ljudi koji postoje na ovom svijetu, tako da... Da, bar više takvih ljudi kova. Lako, lako, sve je bio bolje mjesto. Meni je isto, ako se dobro, se dobro, ako nisam onda kod tijera. Znaš kaj, većina od njih kada ide u crkvu su stvari satanaši po meni, to samo guma. Da, to je spika samo. Da, to... Ljudi se moraju negdje puštati. To pušta nek ide. Je. No. Bolje to nego da tabletaš vaš. Dajte mi recite koliko dugo postojite i koliko ste obuvali izbog, ako jeste kaj? Već postojimo, ovo je 7 godina. 7 godina. Grad, od 8. mjesec 2015. se počela te neke prve probe. I od onda ima tih par splitova, par epova, jedno sve ukupno 5-6. Izdanja, ajmo to tako reći, neš splitovi, neš epovi, solo, neš nekim kompilacijama i jedan od njega pičim. Mislim, to je to. Da, ja sam došao 2018. On je došao 2018. Bila je drugačija postava. Da, imali smo znači nisam bila objevao. Ja sam... Mislim, gdje smo, samo... Počelo je tak da smo... Karlo Begović iz Varaždina, on je pjeval, on je bil prvi vokal. Ja i on smo se dugo spominali o tome da bi napravili band. Ipak smo našli gitarista i to je bil Dinko, jedan iz Varaždina. Napravili smo band, onda smo Vilču pozvali natra. I napravili smo, ne znam koliko, 6 pjesmi. I onda smo snimili prvi EP. Ja, da, i onda je Dinko izašao iz benda van i našli smo Vlašića. Vlašića. Jedinoga, nepodobljivoga. Doktore. Doktora. Doktor za gitaru. Doktor za gitaru. I onda smo to snimali malo. I onda je Gido Karlo otišao van s benda i došao je. Ja sam se upoznal na otoku. Smo svirali. S Ivekom i to je kliknulo. I mi smo drugi band počeli djelati, pa sam na kraju Gimiš došao. Da, na kraju Gimiš došao. Da, i sad sviramo već 27-8 koncerti skupno, tako neki kurec. 50 je u Zadru bil. Je, na 51. I za 69. koncert na račun Gemišta radimo džabe svirku, mi i još neki naši kompići, free upad. Znači, i pičiona, Gemišti prijatelji 69. koncert, sad di ne znamo, kad ne znamo, to ti ali ovo je obećanje. To bi mogli pri meni u Goricama onda napraviti.
Može. Mogli bi se dogovoriti. To sam da ste pokupili, ali sko mi... E, da, to moramo da pričati. Ajde ti iz svoje perspektive iz priče, kak je to bilo. Ja sam išao iz Rumunjske, s kamionom. I ja blizu doma, vidim lika u bijeloj majici. Ne znam kaj, tam negdje, plašten. Plašten, da. Prolazim i poznati mi lik. I stopiram, ja rekao, a kaj ne bi stalo. Stanem ja, dojde trule. E, bog, bog, pa ima. Pa vidiš. Pa rekao, znam ja tebe. Da, ti si, taman si bio u spotu sa Overflowom, ne? A, to je te godine? E, onda. U, pa kako? I taman posle toga, ko, 2016, 17, 16. No, 2016. Mi pričali, ono. A ja sam ovoga bil Gorisano kući, onda je doba. I ono, ali dan prije sam se napao s Benđašom, ne, ono, jedva sam došao, ono, do bolje. Tako si gledal. Ja sam zaista jednom napil, a... Jednom? Ja mislim da se Jonis na bar jednom napil. Bar jednom se nakon se javni pije. Dobro, nije lagano. A sad? Jednom. To je voda nutra. Ili rakija pomešana s pivom. Je, vozim, ne smije piti. Koliko buš piva danas popu? A, ne znam, nije to gemišt. Nije to, ne znam. Zakaj ne pije tako ništa? Ne znam, ja budem četak. Niko nam nije donesao vino. Aha. No, da, to biste bilo dobro. Još nije. Nije. Donesete nam cugo, jel? Nije, ali pjesmi od gemišt. E da, kad se zovete gemišt, to kaj si rekao sad, ono, na čemu vam se bazire u stvari? O vinčekima, potomima. Kako su ovi tekstovi? To je glavni tekstopisac. Aha, ajde onda, kolega vas isto tekstopisac. Ima testa na hrvatskom i na engleskom, da kao više ljudi, znaš, kuže da se ne kuže na samom mi tu Balkanci, nego da gleda se šire. Ali ima tekstova, ono, zajebancija, vino, to sve pizdarije kaj se delaju, ali ima nekih ozbiljnih tekstova, kužiš, za stanje kako je u društvu i to. U kutu. Pa generalno da. Da radiš isto vremeno radiš, isto satnice, isto sve, za iste pare, sve skuplje. Kao ti si samo dio jebote tog sustava da radi svoj posao, dobiš te pare koje su ti realno za preživljavanje. Tu ti malo bacimo rasizma, malo netrpeljivosti prema drugim vjerama. Pa nije problem tvoje društvo i to sve, nego problem su uvijek ovi neki drugi. Kog ti se servira i jebi ga, živiš u kurcu. I tada, ima takvih tekstova kao svake dašnosti, kako stvarno je, ali ima i ovi zajbancija kao. Kaj ima svak... Kurve, droge, alkohol i to. Ne. Po moji tekstovi su ovo... Nemo baš kurva ni prostitutka. Aha. Nema baš ni droge. Samo vino. Samo gemišteci. Kuriš. I ekipa. Ekipa, zajbancija, dobra volja, kako je to kod nas, kužiš, svi za jednoga, jedan za sve. On ima više vjerske i političke tematike, a više ove ljudska mučenja i to, malo, na sadu. Malo, sadu mozom. Brdo sam, ne. To bi rekao, prema kanibalima nekak. No. E, ko vam je najdraži dead ili grind band? Svako ima svoje. Tak negativno, ima ih više. Svaki dan neke drugo. Jel imate nekakve uzore, pa tak ste onda krenuli stvarati muziku ili sami od toga? Ili je to baš vaš stil? Ono? Svako ima onak, svoje... Počela muzika, nekako, ne? Ja tipa u zadnje vrijeme baš jako puno slušam Defeated Sanity, ali ovak, generalno nemam baš... Brutal Dead. Brutal Dead, zašto? Gore Grind, Brutal Dead. To je to. Ja zadnje vrijeme slušam dub i reggae. Masivno slušam dub i reggae, ali u isto vrijeme kad slušam dub i reggae slušam i gore grind i ono, brutal death metal i slamming. Ono, mean score, tada jebi ga, z jedne ekstreme u drugu. I masu rifova za gemišt su izvučene iz duba, tada jebi ga. Sada brže osviram. Ne treba nekako. Ukrsti. Ti, kaj ti tu? Ja, Dead. Ali... Krisijun, Nail... Neki Epitetet. Grde stvari. Necrophages. Obscura.
Falling Possession. Sve kaj je teško pročitati. Sve kaj je teško pročitati i... Izgovoriti. Metrike nikad ne svirali. Sve kaj je teško pročitati i još teže odsvirati. Imam pojašnje. Tu barijeru. Nekaj ti je ovo. Kaj nemaš? Ja filtr za ekipu za poslu. Slušam da bi idemo s koncerti. I cajke, dok je čio. Ništa cajke, ja bih. Bile su cajke, da je. Bilo je svega, bilo je svega. Kva ti je najbolji? Rađe sinove, evo. Rađe sinove, da, to. Ženja Madarovski, rađe sinove. Pa to, da neko rađe sinove. Rađe sinove. Kaj ti slušaš? Pa to, Cercu, pa... A ti sto, u tom fazonu. Pa ti ipak imaš ovo. Da. To ti je tako. Opća kultura. Ja inače... Znači, ja inače slušam, dobar mi je ovaj progressive trance i brutalni techno, ono kao... Da, to znam nekako. Slično blesta ima. Da, da. Ima, ima... Kaj si što reći? Niš. Pa ne, to mi je okej slušati, onak ima ono... Čak ima i neke veze s grindom, onak neke stvari, onak, baš to onako ono brutalno. Možda ono Psytrance Goa. Goa Trance. Stiče elektronike, Igora podnosim. Igor nije. Ko je to? To ti je prijatelj. Ne, to ti Igor se prijatelj. Znam, taj ne. Igor. A Igor? I nije Srbije. Staroga Igora, sin. Mali oni slike. Staroga Igora, sin. Kaj ne znaju komu je mama, komu je tata. Kako ne li zna. Kao čekuje ta cvirka već jas? Da odsviramo. Da nam dobro. Da odsviramo i da idemo pit. I da bo ljudima dobro. I da bo ljudima dobro, da. Je može jedno filozofsko pitanje? Da plaće, ovo je filozofsko. Ja, moja struka. Da li jedno je to slučajnosti? Ili je sve onak, kak je ono, neko spanirao ili je sve slučajno ono, ako moraš malo ih uzopirati? Ne da, ne ne. Znači, ne vjerujem da je sve full brutalno slučajno, vjerujem da ima kao, jeli, jeli ga, počeo da matinski, da. Nego vjerujem da kao tvoja volja, i tvoja želja ima utjecaj na stvari koje budu se desile u tvojom životu, ali da generalno izvan toga je sve slučajno. Ali da sa svojom voljom i sa svojim težnjom i svim ti možeš napraviti promjenu i utjecati na to u smjer da putene tvojeg života i misli da je to dobro. To je odgovor, to je to. Da, to bi odgovor. Ako imaš nešto da vrati. Ja, mašinka. Oga, znate kaj mi još zanima? Kaj bi pitali nekog death metalca iz tvojnosti da ga vidite? Recimo Chuck Schulinger ili tak nekako? Ba, ja bi recimo Chuck Schulinger pitao da ima za pivo. Aha. Moriš reći dupat. Moriš reći dupat, dobro, ne. Daj, dojdi mi doma svijet. Da riješi mi upat, nosno budem to opregno, ono, mogu ja majice prodavati. To je moje pitanje sad, djedečke, sorry. Ja bi ti bi to čak šao... Ili bilo koga drugog, ko bi trago? Ja bi, ne znam, Sean Reiner to pitao da mi da instrukcije, to je to. Istino. Ono, kao daj mi ga bio pitao. I Danny Wilkera bi pitao da... Ako ima za džoku, imaš bez rezultata. Ne, ovo je, ovo je antitelevizija, tu nema rezanja, ono, kaj veli što je to, to nema. Danny Wilker, ako ima za džoku, to je to. Da duvam s brutal, to je bilo super. Ili Paul Trover. Paul Trovera je bubnjar od ikon, jel da? A je, nežal. Ja, moj bubnjar od ikon, prvi. Evo, da. Nemaš treću vince. Ja mi je jednog Jensona... Gorti je danas za Les Show-u jebati. Westmoreland, kako se zove? Ko? Westmoreland, Jenson. Kaj je sviral sa Hit Eternal. Ono, kaj ste vidjeli... Je. E, njega bi ja pitao. Za instrukcija? Ne. Idemo mi bend napraviti. Da se slušiš iz ovog svega. Pa dobro, ne stavio od tebe, tako bom prvi otišao. Ima vremena. Gospodin, doktor gitarista.
Nothing to say, no where. Kak je tebi, od kad si gimništa ušao? Super. Kažem, ono... Spalo se ko nikad. Ja, imam tri ekskurzije, nekako pijaču, zapiti, sviram. Dobiš je spalo. Ono, to sam rekao prvo. Tako da, cajke. No, slušamo cajke, od idemo u Srbiju, vraćamo se sa srpskim pasušom. Znači, ono... Srpski pasuš, jelen pivo, srpski pasuš, zajčarsko. Tamo se nisu htjeli na cajke otpjevati. Vuk! Nikad nećemo zaboraviti. Zašto nas u Kragujevcu nisi vodio na cajke? I neće. I neće. A mi bi se tukli, uopće sam ne... Da, on se uopće ne mora tući, mi ćemo se. Mi bi poginuo. Ali herojski. A kada ste svirali u Srbiji ili... Da, više od put. Dva puta, dva puta. Kragujevcu i Somboru. Somboru. A u Beogradu niste? Nismo. A nema u Beogradu. Kaj, kurci ste da ili? Navodno. Niko nas nije znao. Ne, pa treba Novi Sad iti. Novi Sad, da. Ne treba ove zbrku sad poznati. Uži, Novi Sad, čekam. Crna kućka. Bole, šutljivi i Golgota. Golgota, skrin. I onaj one gitarista kaj niš ne govori. Već mi hvala, pa no. Da, shout out. Šustini. Sad, pozdrav Prkosa iz Osijeka. Pozdrav Prkosa iz Osijeka, grajem kod me. To očekirajte sigurno. Mrtvi Tuđmani. Obavezno. Čekaj, kaj hoćeš reći da ima neko... I ali grajter iz Zagreba. Da ne voli pričat, kaj sam već šutio ti tu rebeli. Šut, stavno jebi ga. I šuti i pije, kaj. A pa bagrem. Ali pa sisno dok nađe za sve. Baš šmelje. Klasično. Koji ste ovako većim bandom svirali ako jeste možda? Gutalax. S Gutalax ste nas svirali? Da. Su se zgrađali ovoga s... Za vod papira i... Ja sam dobil dasku od školjke glavu. Ja bila puno dveki. Bila čista, ima sreća. Bila je daska, nije bila školjka. Je, ali je zato posle bila dreki. Da je bila školjka, a sad ne bi bubnjara imao. Je. Tak nekak. Zato imam tak frugnja u glavu. Gutalax. Samo s njima ili još? Ajma. A mislim, ovo si kaj sad gledaš. A nismo baš neki nečim reći. Da, sad, to mi nije napam deti to mislim. E, inače napam deti mi je najdraži band na svijetu. A jebi ga. Slušam od srednje škole. Ti ima tih bendova, naravno, Gutalax, Ali Grindor, Oxidized Razor. Ima bendova... Dobro, mi se svirali ima, ne? Za Oxidized Razor smo svirali. U Slovačkoj. Aha, Mesičko. Da, još je Gido bilo. Ne, pa Grindcore. Ima ti bende, Fair of Mankind, Five Step, Four Corpses. Ima ti bende ovako većih, ali ima i tih manjih i svi. Da služi. Respekt. S lokalnima većinom u Slovačku. Skoro si ima. Mislim, u tom žanru, taj pričina. Ovoga, on mi je rekao da svirate u Županji, pa bi te ovom prilikom najaviti taj koncert. To nije zgi ništa. To je drugi band. To je drugi band. Pa nije to, pa kaj se nam na pivu spunu tebe. Jebe. Jebi ga. Pa kaj onda njih ne zemeš u spunu? Kao ono, mi smo... Da, to je sam tak, vidimo. Čak, moramo mi malo. Da, spiju. Imam ja gitaru. Da, Gidra. Ne znam što ima kreš. Dajte mi recite kako uspijevate uskladiti svoje obaveze s bendom. Je li to problem se našli? Ovak, da velim jednu stvar. Imali smo prije prostoriju za probe u Novom Arfu. Pa smo se tam nalazili jedno vrijeme prije toga smo konstantno kod mene svirali. Ali u zadnje vrijeme, zadnjih godinu i pol nemamo uopće probe, jer stvarno nam se onako... Date na prostoriju za probe, Eli! E, gled, spužio se tu sabom. Čekaj, kuće sam pušio šuma. Glavno, teško nam se raditi uvijek iz Koprivnice. Ima svoje obaveze, ja sam sad studirao, u Rijeci studirao, a ja delam tu... A dobro, to je ista spika, već 5-6 godina uvijek isto, jebate. Tako rečeno, jedno te iste stvari sviramo, pa nam... Imamo. Potrebne su probe, ali nemamo ih. Imamo pripreme, ima već pjesme. Ali ima, da. Ali samo moramo krenuti. 9 komanda. U procesu. 1. Uglavnom ima jedan solo app spreman, manje više da se to sve sredi. Ima solo app. Planirali smo da bi... Samo trebamo napravili nove stvari da bi full albumu biti svi...
snimati. Da bi sve pjesme koje smo do sad svirali, da bi ponovo snimili, plus, da bi, nove. Plus nove stvari, da full album izbacimo van. Bude vura. Samo nam je problem uskladiti naše vreme i neremo se tako reći na najti. Jer lakše je bilo prije dok smo bili tako rečeno svi na ovu. Nikad nismo bili. Ma prije smo se više nalazili. Šić je bil doma. Lašić je bil doma. Ti si dolazio. Ja sam bilo Zadro. Da. Ali si dolazio. Pa dolazio sam. Ja sam isto mogli najti vreme tu i tamo. Ja, on je, Ivek je vozil kamion do nedavno, pa tako rečeno je ja sam svako malo usput stal v Novom Arfu, pa sam ga ja pokupio, pa smo onda svirali. Stal s kamionom, da radu program, na kamion i dalje. A sad dok se kopio do pauze? No. Dok je stal s kamionom, da piše mi. Reći, ne znam, je bila tura, ne znam, do Zrata Zagre. Marfu stal, jutro na Istar Zagre. Ja sam ga pokupio, išli smo u Marf ili kod mene svirati, to je to. Tako rečeno smo za ovaj drugi band tak i uvježbavali stvari, ne? A većinom zaske, ne, za gemišt, to je tek dok smo se svi skupali. Ne, to ne, onda... A evo, bit će gemišt, nove stvari. Uskoro. Uskoro, radimo na to. Sad, koliko uskoro, to ćemo vidjeti. To ćemo negdje za 6. Ne, nove stvari su... Ima tekstova, ima muzika, a sad? Imamo u planu napraviti puno toga, a teško nam se najti, ne? Podržite nas. Neke pare, ali ban. OnlyFans! I ban! OnlyFans! Sve jedno! Patreon! Samo kome budu pare, što ne budu prošli. Ne, ne, ne. Pas, neki nemojte ono se obogatili, pa bilo ono bend otišao u kurac. Da uspori neki pokvarili. Ako se mi obogatimo, onda je svijet u kurcu. Mislim da budu svi kolektivno u komunu mogli otiti. Nakon toga, i tih para više ne bude. Ako se mi obogatimo. I drugo malo burite. Nama je dosta da i počnemo svirati s tim velikim bendovima, ne treba nam penzi. Pa dobro. Cikak bumo v komuni završio. Ja čisto za glavu. Bum ja s vama završio. Pa bi se našli, kaj? Možete vi, čim vas više ima, jel? Ako neko hoće u komunu, nek se javi na Bandcamp, na YouTube, ostavite komentare. Sviramo u komunu, zebani se. Ako je Johnny Cash mogu pri... Pa za otvori moramo. Moramo i mi u komunu. Da, evi ga. Čim vas više ima karmina, bavi. Da cvikali malo, sve je to. E da, to bi bilo fora kad si sad spomenuo da je ono neki death metal band svira ovoga na sprovodima. Ne znam u tom postoji na svijetu, evo probajte se takvi. Pa ja bih htio da na moj sprovodima. Pa evo, ako ja umrem prije svih vas, budete me nisi rovno. Naravno, moram, dogovoreno odmah sada. Odmah sada, evo, čekaj, snimaj, dogovoreno. Evo, to je tvoj snimaj. To moraš oboriti napisati. Evo ga. Ali čuje, rekli su da bubnjar prvi odlazi, tako da vidiš jedno. Ja bi isto htio da svirate, kaj već? No moramo, bubo naši. S kim? Kukuza. Da, struva samo je. Moramo, postoji. Na... Tih pol moraju blesti, kaj? Pa moraju blesti. Moraju blesti. Running Man. Ma da bi ja najrađe htio biti za kopom golicom, onak da bi hite pretkleti i to i to ono. Da moraš ti to dogovoriti, kada? Sve ćemo mi to dogovoriti. Sve ćemo mi to dogovoriti. Ne daju gamat, ne daju. Pa ne, samo na groblju i... Na tebe si izrezbarimo trule. A sve ćemo mi to dogovoriti. Ne daš nikome reći. Samo na groblju. Ne budemo prijavu sprovat, ki ste koncijska. Pa no, vi me napremite hitice minutra nekog gramu, ne zakopajte i gotovo. Kaj sam što još pitati? E da, jel ste svirali možda po nekim europskim državama? Onak, jeste imali kakvu turneju malo veću? Pa nismo neke velike turneje imali, imali smo neke u planu, ali to zbog korone propalo. Imali smo po par dana, ali nismo... Ok, Slovenija nije evo te van države, koji kurac, ja? Pa to je Europska turneja, jebate. A, Slovenija je Europa. Svirali smo... Dobro, svirali smo... Pani Hrvatske smo svirali, ali... U kojim državama smo svirali? To su u Slovačkoj, u Slovačkoj, u Slovačkoj, u Putuješ? Nismo baš nekaj preveć vani svi. Da, da. Slovačka, Srbija, Slovenija. Slovačka, Srbija, Slovenija. Albanija? Nije. Lazaret, to Lazaret, to je bilo. Jel ima koji uopće albanski dead grind band?
Ne znam da... Kako je ta pčela, ne znam tako. Znam da u Makedoniji ima ovaj disease. Makedonija. Oni, kad smo svirali prvi put, oni su bili... I Makedoniji ste svirali? Ne, Bratislavi su svirali, je bila ekipa iz Makedonije, disease. Krast band, podlužajte i to, ne? Ali to je to koliko znam. Ne. Planirali smo plan dok je korona, ali, na treću mjesecu, smo planirali za ljeto, da bi napravili krug. Mađarska, Češka, Češka, Slovačka, Njemačka, Njemačka, Austrija. Kad je Južnom Amerikom. Da, trebali biti Južna Amerika, su bila neke u krilu. A jebi ga, korona je došla, sve nas je satrala. Bilo je nekih razgovora oko toga, ali pitanje je da li bi se to i uopće ostvarilo. Da, da, ostvarilo bi se, ostvarilo bi se. Jer svi smo nekak na svoju stranu, ali lepo je sanjati o tome, možda jedan dan. Ostvarilo bi se. Da, bilo je nešto za Južnu Ameriku kao pol turneje bukirano, pol trebamo bukirati, idemo s nekim autom, a došla je korona i jebi se sad ti, ali... Prokla je ta korona, jeboj, nisam svala. Bilo bi super da se svi cepite za promjenu. Daj, šići, evo te. Ja sam cepao da je zbogla. Tako, nećemo sad za to, nećemo sad za to. Znate, kad mijenio sam kurac i vaksera, i antivaksera, i levi, i desnik, svega mi je već... Cijepite tople žene. Ne, ja mi da je bilo namjerno da preskočim na te žene, ono. Ne, to sad. Slušamo o tom govnu svaki dan, ono nije baš da se moramo o tome sad spogledati. To nam je sjebalo svirke, da bi se ovo sve posjetilo. Svirke... Da, nikad ne znaš kaj budu ovi majmuni... Mislim, ne, mislim je... Gledaj, većina ljudi koji slušaju našu muziku, takvu muziku, neće se cijepiti zato jer nisu naivne budale i ne budu na prvu seli na neke, ne. Nije li još... Ma ne, nebitno uopće. Pa nemo se, to bi smo imali. Ne, uopće, dalje, cijepi se, jebe mi se živo. Pa nema vezi to s cijepinom, da imamo svirke. Nebitno je to za svirke. E, ja, imam ja jedan bit o plavuši. A može. E, pita plavuša... Malo seksizma, naravno. Pita plavuša dečka, koliko je sat? Je li on 15 do 3, ali je li on, ovo dobro da nije 14.45. Da, da. Dobro, nije baš neki vic, ali ovo... Da, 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 bolje to nego... Je li ima neki... Korona, je, evo te... Čekaj, ovako. Evo, imam. Evo. Kaj je to žuto? I kaj je to malo? I vidi se zdravo to. Opica u vesu. Smukač koji se odnesu. To sam čuo prvi put da sam... Nemoj Vilča, prosim te. Nemoj Vilča. Je li imao neki devetal vic? Devetal vic? Devetal. Devetal vic. Devetal. Nemo. Nemo. To se nemaš kaj zabaviti. Sve je objasnio. Samo samo ovo se stvari. Sve je jasno. E, imam jedno pitanje. Kaj mi napravili da dođe neki menadžer onak s torbom i onak da veli, e, dečki, hoćete potpisati ugovor s menom? Pa zbili bi ga zeli pak. To je okej, to je to. Sve je objasnio da je. Ništa, idem potpisao. Šta je, to je to. Jebeno stari, dobro da si došao. Lutrija. Onda bi morali probe delati. Ne bi morali. Ja. On ide zdravo, on mi je na nogu. Kako je došao? Nekaj kod oci kad se vidio. Dobro, dečki, koliko smo se zubo spominjali gospodin kamer. E, da, imamo i kamermana. Pol vure. Dobra, hvala. Support. Ništa, ništa. Kobra na usluzi. Pa moramo se još pogledati. Može jedan za kraj, vic. Nema, nema za kraj. Jedan kraj. Veli Cigo Cigi, ne? U nedjelju treba vratit sat. A pitao je njega, znaš di si ga ukrao? Evo još jedan vic. Zašto je Isus hodao po vodi? Jer govna plutaju. Jer govna plutaju. To sam ti ja rekao. No, da mi tebe trole pitalo neke, koliko ti već dugo radiš ovo intervjuje? Da mi malo pitamo. Da si ti na redu. Ovak, krenuo sam u trećem mjesecu ove godine, jer sam bil u samoizolaciji. I onda sam počeškao cijeli YouTube, ono, od početka, bavalo ono, 10 dana, nisam znao kaj bi delao, nego ajde idemo na YouTube. Ono malo, mislim, dana i noći sam ono vrtao. I onda sam vidio jedan srpski podcast, ono, bez tih Srba niko to, ne.
I kao pisalo je... Vratni mir. Pisalo je, Isus je govorio srpski i Isus je bio Srbin. E, to da sam vidio da sam pukel. Neko moram ja neke probat ono... Tak, neke slično. I fakat sam ono probao, prvo sam sam trkeljao ono bez veze i onda malo po malo jedan gost, drugi gost, treći gost. Ja mislim da ste mi vi 42. gosti. O da, a ja sam ti bilo među prvima. Da, on je bilo da će solo kao među prvima, ne. I imam do sad na današnjih dan 285 pretplatnika. Ja prije već je na blizu, dobro nisam dugo gledao koliko imam pregleda, ali zadnji put sam vidio bilo je preko 30. Iz 5000 pregleda, možda već sad ima i 40.000. Pušteno. Tako da ono... Kaj, se, kako ka... ponutu poslati? Kako se ti osjećaš ko youtuber i... Totalno sam sretan. Influencer. Totalno sam sretan. I misliš da li ti utječeš na društvo i daljnja razmišljanja tvojih gledalaca? Ne, bolje pitanje da li kvariš mladež. Ne. To je isto to je podijelo. A kaj se tiče tog pitanja... Da li utječeš na razmišljanja tvojih gledalaca? Gle, ne znam kaj ljudi misle o mene, boli me kurac, ono... Dobro je to. Dobro je to. Ono, na početku su mi onak mahali za auta, pozdravljali me na ulici, ono, znaš, ono, i stariji ljudi neki, ono, i klinci, onak, i klinke, ono, znaš, ono, ideš po gradu, ono, bok, trude, bok, ja sam onak, ruku dižem, ono, i mašem, ono, bok. I ovak. Svi te zove na pivo, ti nećeš. Ma ne, to kad se, da, ej, ja ne pijem pivo, ovoga, svi je pitio zakaj ne piješ pivo. Evo, za želudac mi... Fan broj 1. Za želudac mi paše ovoga Gemišt i Pelinkovac. Pivu ne smijem jer uminem ono od bolova posle. Ono imao čiran na 16 terca, kako bi se reklo, ne? Blizu. Pa ne znam sad kaj to točno znači. Evo, doktora pitaj. Evo, tu me bolilo jako i onda sam išao kod doktora... Moraš se stati da on zna. Ja bih ga. Moraš se stati da on zna, sam je. Svata čast. Ma da, to je to. Znaš ono, crkni boli me kurac. Nema sreće, evo. Pojedi jabuku bo bolje. Tako da ne pije pivo ovoga. On me dunu dano s rakijom, inače ne pijem ni rakiju, jer sam se zadnji put došao sam napad rakije, dva tjedna nisam mogao biti sebi. Ja nisam polako pio, znaš, ja sve kje pijem, ja nagnem i ono, kaj mogu. I onda sam pretjerao s tim i to sam se ubil na poslu, ono, jer... Kako su tvoji planovi za tvoj YouTube kanal? Pa nadam se da budem došao do broja 1000, da budem ono dobio nekakve novce od toga, znaš, ono, 100 eura nije bitno. Što više gostiju, što više zajebancije, i htjel bi sad najaviti, ali ne znam ako se to ostvari, ovaj Seo Sexto mi se zabranio pušenja. E, ovdje mi trebao biti gost. E, super. E, to je dobro. Ja ovdje zabranio pušenja. Ajde, reci mi onda kaj da ga pitam. Da ima za čoku. Ovdje zabranio pušiti, evo se. Tko je kome zabranio? Kako misliš ne znam? Kako misliš ne božemo? Ne, stvarno ne znam, oni su mi odlični ko band, imaju super stvari. Evo ne znam, bil sam na masu njihovih koncerta, uvijek mi je bilo dobro, nikad me nisu razočarali i to je to. Evo ga, gdje smo životinje, on sluša normalnu muziku. Je, ja slušam retro band. Evo, u slobodno vrijeme slušam. Ne smo životinja. Slovo i M, Buketi, Hazno. Mađo sam nisam, tako daleko nisam. To ti imam policom. Ho, to znaš, ja to ne veš. Šta je ne maš? Šta ga ne maš? To ti ja dok sam sa Međošikom. I Bortok radio. Bortok? Bortok. Čekaj, to je ova klasa. HRT3. Tako kako se ti osjećaš s tim da masno ljudi gleda tvoje kanale, to je sad moj kanal, više, jedan. Da se osjećaš odgovorno prema tim svojim pogledima, da bi ti mogao kao smjeriti neka razmišljanja svojih gledalaca. Pa, ne znam, ja nemam s čim misliti, ono, nisam baš toliko pametan, nego sve više manje radim, a ne u hodu, nego naš, imam neku pripremu. Instinktivno. E, imam neku pripremu i onda kad sam imao prvi intervju sa Milivojem Štefancem, pozdrav Milivoj, ne znam, znate za to klika. Da, za to. Šta, dobro.
Pušao ono rekao kagom, ja sam s njim ono prvi gost, ono usuzao se ono, znači. I ja napravio hrpu pitanja, ono dolim nakon njega i ona čak smo se dogovorili, ono rekao sam mu kako bi to trebalo biti. Čovječ iz pika otišla ono u sasvim drugom smjeru, ne. Tako da u biti nemam nekako veliku ono više pripremu, nego ono, znaš, ono, pretražimo nekome kaj se bavi i bavimo. Da, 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 da. Ja, onak, sve spontano više manje. Vlasi spika nije sve isto, nego svaki, svaki drugi, svaki band, svaki neki lik. Druga spika. No, i to je super. No, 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 no. Imam ja jedno pitanje. Da li sviraju dečki već ili kaj, jer ja bi se trebalo niti zagrijati? Jega kola. Mm. A mi sviramo zadnji. No, ali mi sviramo drugi. Jebno, ali ovi imaju tonsku. Dobro, sviramo. Sad je pol deset. Ja ne sviram. Pa onda sviramo za čas. Koliko smo se dugo spominjali? 35 minuta. Je, to nije ni 36. Dobro, dečki, ako se vama žuri, ja vam želim... Ti se žuri? Mene se pa žuri. Ja bi se trebali ti zagrijati. Ja isto, ja isto. Okay. Niš, mahnite kameri, to je to. Čekaj, čekaj, samo da što je. Da još neke velim za kraj ovoga, dečki, ja vam se zahvaljujem na ovom ugodnom razgovoru. Također. I želim vam dobru svirku večeras i puno, puno svirki za buduće. Ima da se napred. Ne, on traga. Ovo je zadnji put. Evo, nađa sam bilo puno vremena, ne? Ti se bilo prvi red. I čak sam ovaj vaša spot ovaj jednom ovom danu pokazao. Nisam ni znao, ne. On veli po mene spot. I ja onak gledam, veli ovo si ti, rekao, uvijek, what the fuck, a taj puno rekao onak. Da, da. Dragi prijatelji, neprijatelji, bili su vam moji prijatelji. Nisu neprijatelji, band Gemišt. Idemo na koncert sad, bok. Hvala, Geba. Hvala. I hvala kamermanu, bok. Živjeli.